narednim minutima govorimo o tome kako trenutno izgleda prelazak granice između Srbije i susednih država, ali i šta je to novo što nam donosi 2022. godine kada su putovanje u pitanju. Naš gost ovoga jutra je Slobodan Tomić iz Uprave carina Republike Srbije. Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i vama i naravno našim gledalcima. Hvala na pozivu. Videli smo, čuli uključenju naše kolege Tonija Bedalova, već ima gužvi, krenuo je taj talas i turista i uopšte ljudi iz zapadnoevropskih zemalja. Čeka se na granici između Mađarske, Srbije, Horgoš, Kelebija i tako dalje i po 4 sata. Uloga carine u celoj toj priči, znamo da se čeka, koje su vaše nadležnosti, da li svakako sve procedure moraju da se prođu? Moraju da se prođu sve procedure, kako kažete. Ovo je deo godine za koji se mi pripremamo, za koji znamo da će da nastupi i upravo zbog toga smo mobilni i svim kapacitetima želimo da odgovorimo na izazov koji to vreme nosi. Ove godine ipak nisu tolike gužve na kakve smo navikli i kako su bile ranije godine, dakle ipak je korona ostavila nekog traga. S druge strane, mi na graničnim prelazima otvaramo sve kapacitete sa stanovišta carine, angažujemo dodatni broj carinskih službenika da bi jednostavno posao mogao da se obavi što efikasnije, što bolje. Ove godine, mislim, mogu da slobodno kažem da smo otišli korak dalje. Naime, dva granična prelaza koje su u blizini graničnih prelaza Kelebija i Horgoš, mi smo prilagodili upravo ovom trenutku i ovim danima dolaska putnika koji ili dolaze u našu zemlju ili prolaze kroz nju ili su neki stranci koji su rešili da tu provedu novogodišnje i božićne praznike. U svakom slučaju govorimo o prelazima Bački Vinogradi i prelazu Bajmok koji rade od 7 do 19, ali smo mi produžili radno vreme od 7 do 22, odnosno od 7 do 24, jednostavno da bi rasteretili one najfrekventnije, one najpoznatije, Horgoš i Kelebija. Takođe, interesantno i malo pre smo čuli u vestima, doduše to je sa stanovište mađarskih službi, ali evo, kao i za Bajmok i Bačke Vinograde, već od sredine decembra, pa planiramo to do sredine januara meseca, granični prelaz Horgoš 2 biće u ovom trenutku prilagođen samo za ulazak putnika u Republiku Srbiju. Dakle, neće raditi izlaz, već samo ulaz da bi omogućili da što veći broj putnika prođe, da što bolje, što lakše teče taj postupak. Ako vi kažete da nema toliko putnika kao ranije godina, zašto se onda čeka 4 sata? Je li do carine, je li do pregleda? Znate, kad kažemo carina, mnogo ljudi identifikuje granicu i carinu. I to je kraj priče. Ipak carina deli odgovornosti i nadležnosti sa drugim graničnim službama, pre svega upravom granične policije, ali tu su i inspekcijske službe, u ovom trenutku veoma značajna inspekcija Ministarstva zdravlja, znači Republička sanitarna inspekcija, koja vrši provere vezane za zdravstveno stanje putnika koji prelaze granične linije. Dakle, to je sve deo nekog procesa prelaska granice i samo po sebi to onda zna da napravi malo veći zastoj. Da je samo do carine, postupak bi se možda završio i ranije, ali jednostavno ovo je nešto što je nužno, neophodno i upravo zbog toga mora da se tako odvija. Da podsjetimo sve one koji dolaze u našu zemlju ili su u tranzitu ili koji odlaze iz Srbije negde, šta je to što mogu da ponesu, koliko novca sme svaki putnik? Propisi se do sada nisu menjali i neće se menjati, dakle oni su isti. To znači da su putnici koji dolaze u Republiku Srbiju oslobođeni od plaćanja carinske dažbine, pre svega na svoj lični prtljak, ukoliko je taj lični prtljak, dakle, ukoliko je to roba i stvari koje im služe za njihove potrebe u toku trajanja putovanja. Pre svega da nije komercijalnog karaktera i da je opredeljena prema dužini puta, godišnjem dobu, sad je zima, dakle, očigledno drugi tip garderobe,
godinama putnika, polu svakako. Uz to, naravno, uz to idu i sportski rekviziti. Ako neko pošao na skijanje, sasvim izvesno će nositi i opremu za skijanje sa sobom i to je sasvim u redu i to se može smatrati njegovim ličnim prtljagom. Sve ono što izlazi iz granica toga, a komercijalne vrednosti, odnosno, baj da kažemo, trgovačke karaktera, dakle nešto što očigledno nije namenjeno za neposredno korišćenje ili za korišćenje članova porodice, pre se govorimo o Novoj godini. Dakle, očigledno je da ljudi koji dolaze nose poklone za svoje dragi i bližnje i to je sasvim u redu, ali ako je to nešto što prevazilazi koje vrednosti? Vrednosti su tu diskutabilne. Zavisno od vrste prevoza, mi govorimo o graničnom prevozu. A mi možemo govorimo i o, recimo, prevozu na aerodromima, gde je karakteristika opet da se, i kad se prenosi, nelegalno prenosi roba koja je fizički mali gabarit, ali je velike vrednosti. Dakle, u ovom slučaju svi naši građani koji dolaze u Republiku Srbije oslobođeni su od plaćanja carinskih dažbina za robu, poklone za najbliže do vrednosti od 100 evra. Znači, na to neće platiti carinske dažbine. Na vrednost robe preko tog iznosa, ukoliko nosi neku vredniju stvar, a do 3000 evra, postupak se može sprovesti na samom graničnom prevozu, takozvanom skraćenom postupku. Primenjuje se jedinstvena stopa od 10% i na to se naplaćuje opšta stopa PDV-a 20%. Praktično je to nešto što bitno ubrzava i pojednostavljuje sam postupak i proceduru. Naravno, i to se odnosi upravo na robu koja očigledno nije namenjena daljoj prodaji, trgovini, bar koliko mi to možemo da prepoznamo u trenutku carinjenja. Koliko gotovog novca može da se prenese? Zakon i propisi Republike Srbije kažu da je unos gotovog novca slobodan. Dakle, ne postoji ograničenje, ali postoji obaveza. Ta obaveza je da se novac koji se nosi prijavi carinskom organu na specifičnom obrascu i praktično služi kao dokaz da su ispunjene one obaveze koje zakon postavi. To se odnosi na sve sume novca koje su 10.000 evra ili više od toga. I praktično, ako govorimo o strancima koji dolaze, a zakon kaže svako lice koje prelazi graničnu liniju dužno je da prijavi količinu novca od 10.000 i više od 10.000 ukoliko sa sobom nosi. Za strance ono značaje jer mu omogućava nesmetan povratak, dakle sa tim ili preostalom količinom novca. Što se tiče iznosa novca, tu je situacija nešto drugačija. Zakon Republike Srbije dozvoljavaju iznos novca do 10.000 evra za domaće državljane, osim u jednom samo slučaju, a to je slučaj ukoliko naš državljanin rešava da ide da živi u inostranstvu, dakle je potrebna iseljenička viza i potrebno je da je odjavljeno njegovo prebivalište kod nadležnog organa Ministarstva unutrašnjih poslova. Ovo je svakako i period godine kada oni koji žele nešto da prokrijumčare, koriste možda i tu gužvu i neopreznost i mogućnost da, jel da to sve tako prođe, da carinici neće biti tako detaljni i obazrivi. Koliko ste imali takvih slučajeva, šta se sve krijumčari, koja su to mesta u automobilu, na koji način pokušavaju? Znate, ja volim da kažem da sve ono što nekom padne na pamet, carinici već znaju. Upravo, jel vas iznenade i to ćete nam reći nekada? Upravo tako. Međutim, nema tog doba godine kada nema pokušaja da se nešto prenese nelegalno preko graničnog prelaza, niti je ograničeno za neku specifičnu vrstu robe. Dakle, svaka roba za koju neko smatra da može na njoj da ostvari neku dobit i da zaradi, je ona koja služi za krijumčarenje. Pazite, bilo da je tekstil u pitanju, bilo da je nešto drugo, možda i ozbiljnije, uvek se javljaju ljudi koji su spremni da se time bave i da pokušaju
da to prenesu preko graničnog prelaza bez prijave carinskom organu. Nema kažem, nekih posebnih ni trenutaka, ni okolnosti koje se bitno razlikuju i, kao što ste rekli, mi smo uglavnom već sve tehnike savladali odavno, možemo i da držimo predavanje o tome. Međutim, i nas nekad nešto iznenadi i to je dobro jer nam obogaćuje iskustvo, recimo. 13. decembra na aerodromu Beograd pojavio se putnik, makedonski državljanin, srednjih godina, koji je doneo ogromnu torbu, sa karusela je pokupio prtljag, krenuo u zeleni kontrolni prolaz. Zeleni kontrolni prolaz znači da nema ništa da prijavi za kontrolu. Odavao je utisak da je potrebno da se detaljno pozabavimo njegovim prtljagom. Kolege su proverile prvo na rentgenu stanje i iznenadilo ih je boja garderobe koja se videla iz kofera. Zamolili su ga da otvori. Tog trenutka kada je otvorio, osetio se jak miris kiseline, a sva garderoba koja se nalazi u koferu bila je mokra. I sad mi smo pitali čoveka o čemu se radi. On je objasnio da dolazi iz Ekvadora, da leti preko Amsterdama, da je bio kod prijatelja da je nedelju 13-14 dana i da je tamo vlažna klima, on je stvari prao, međutim, on se nisu osušio i tako dalje. Međutim, pazite, indikativno je bilo da za neko ko je boravio toliko vremena kod prijatelja na putu, nedostaje rublje, pribor za ličnu higijenu i obuće. Dakle, samo je u pitanju spodna garderoba. Kolega me je bio sumnjivo, uz taj karakterističan miris, izvršen je brzi test na narkotička sredstva i indikovan je kokain. Naravno, odmah smo preduzeli odgovarajuće mere, obavestili nadležnog javnog tužioca, dobili nalog da nastavimo sa postupkom, zadržimo tu robu i dokazano je Nacionalni institut za kriminalističku forenziku pri MUP-u Republike Srbije izvršio veštačenje i utvrdio je da je garderoba natopljena kokaina. Dakle, možemo reći da vas je iznenadio da se dovijaju na najrazličitije načine. Da, to je slučaj koji do sad nismo imali, obogatio nam iskustvo. Hajde i ovo da kažemo pred novogodišnje praznike, mladi i tinejdžeri će se možda uputiti, na primjer, na doček u Crnoj Gori ili u nekoj od zemalja regiona. Šta je to što bi trebalo da imaju od dokumenta? Koliko novca mogu da ponesu? Koliko i putuju bez roditelja? Znate, carina se bavi robom. Znači, možemo da pričamo o novcu. Novac je do 10.000 evra, a ne verujem da će neki roditelj to svome sinu i ćerki dati za putovanje. Dakle, važno je da i ako postoji saglasnost svakako za putovanje, da mogu da ponesu. Pre svega i tu značajno je bitno da se ponese dobro raspoloženje i da se ne ponese ono što nekada može da se desi u prtljagu, a to je narkotička sredstva, alkoholna pića, jer one nisu primerene ni godinama, ni nisu u skladu sa propisima. Još neka informacija možda važna za sve one koji putuju ovih dana? Da smo zaboravili da kažemo? Nismo zaboravili, jer se one definitivno ponavljaju. Dakle, ne menja se ništa na početku godine, sledeće možda ne? To ćemo saznati polako. Nažalost, ovo vreme, ovako kako je nesrećno, diktira mnogo toga. Različite su reakcije vlade zemalja bilo u okruženju, bilo u Evropi pa i šire, tako da je gotovo nemoguće unapred proceniti kako će teći ova nesreća sa pandemijom virusa i upravo zbog toga je vrlo teško opredeliti kako to u budućem periodu može da izgleda. Jednostavno, naša je poruka uvek i svaki put putnicima da prijeve robu koju se sobom nose, da prijeve makar da je u pitanju lični prtljag, makar da je u pitanju roba koja im služi u toku putovanja ili su u pitanju pokloni,
da u svakom slučaju uvek u svakom trenutku tu robu prijave i neće pogrešiti. Brzo će i efikasno preći granični prelaz i neće trpiti nikakvi probleme. Hvala vam najlepše na svim ovim informacijama. Hvala vama i dozvolite mi još samo da ispred Uprave carina svim našim gledalcima čestitam dolazeće praznike sa željom da ih provedu u zdravlju i veselju i da se što manje u negativnom kontekstu srećemo. Hvala vam na tome. Gospodin Slobodan Tomić iz Uprave carina Republike Srbije bio naš gost ovoga jutra.